volim da vidim, probudio se Čačak konačno. Mi smo podržali studente, izašli smo susret da večeras budemo ovde i svaki put sljedeći smo tu. Dok se ovaj režim ne skine, evo poručujem seljaci čačanski da smo došli traktorima starim 40-50 godinama, a ne novim kao što su rekli. Došli smo da branimo našu decu. Došli smo bez autobusa, bez sendviča, bez karleuše. Živeo Čačak! Da vam mnogo vremena ne oduzimam, kažem, puno mi je srce. Pre 40 godina sam ovde rođen. Voleo bih ja da dočekam i moja djeca da slobodno koračamo ovom Srbijom. Kaže, imamo agronomski fakultet i studente o njemu. Oni znaju šta je Total. Total uništava korov iz korena. Mi moramo da ga uništimo. Neću vas više zadržavati. Sve vas pozdravlja Breskica, Bečanj, Mrčajevci su tu uz vas. Stavite da treba, više će nas biti. Hvala.